I obično kada sam moderator bilo koje tribine, obično mi je drago, obično počnem tribinu sa rečenicom, drago mi je što vas vidim u tolikom broju. Međutim, danas ne mogu da započnem ovu tribinu, niti da je otvorim sa tom rečenicom, da mi je drago što vas vidim toliko, zato što me ova ruka i ovaj plakat iza mene prosto užasavaju. Voljela bih da se nikada nismo sreli, ni ja, ni Igor. Voljela bih da mi nije postao veoma bliska i veoma draga osoba i on i njegova porodica svih ovih dana. I svih ovih godina počev od borbe za Tijanin zakon. Voljela bih da ne moramo ovo da radimo. Tako da ću ovu tribinu da započnem sa vašom zahvalnošću, odnosno sa našom zahvalnošću vama, za dolazak danas po ovom malo šućmurastom danu i vremenu. Ja ne znam da li smo proleće, leto, jesen, ne znam koja je ovo godišnja doba danas. I na vašoj izraženoj volji da saslušate šta je to što Fondacija Tijane Jurić želi danas da vam predstavi njen osnivač Igor Jurić. Kakav je to predlog zakona koji su oni predstavili juče u Medija centru u Beogradu, a danas je Igor došao da ga predstavi u Novom Sadu. Kakav je to predlog zakona, šta znači ta doživotna kazna za ubice deca? Izvolite. Zaista još jednom moram da se izvinim onako najiskrenije. Prvo što nemam nameru i ne volim nikada kasnim i ovo je za mene velika katastrofa i zaista se jako loše osjećam. I hvala na razumevanju i hvala što ste toliko čekali. I želim samo da vam kažem i da vas upoznam sa tim, zato što kada pričam, da vas upoznam sa ovom inicijativom, zato što će u nekom momentu meni i nama koji ovo sve radimo biti važno da vi znate zašto se mi za ovo zalažemo. Meni će biti važno ukoliko bude i potrebno da se potpisuje ta peticija. Ja sam i sada medijima rekao, zaista mi je to stav od kog neću niti odustati i potpuno je realna priča, to je da ćemo krenuti sa prikupljanjem potpisa, ali ne 30.000, to je nešto što sam rekao juče predsednici Narodne skupštine, jer znam da bi ovde u Novom Sadu samo prikupio 30.000 potpisa, to je nešto što je zaista minimalan broj. Želim da prikupim 500.000 potpisa i 20 gradova smo mi već pripremili, ljude koji bi prikupljali potpise u tim gradovima, imamo odličnu logistiku, dobro smo se pripremili i kada smo uopšte izašli sa ovim predlogom, mi smo izašli potpuno spremni. Čekali smo dan da budemo potpuno spremni, juče je bio taj dan i uopšte neću ni u kom slučaju odustati dok se jedna ovakva inicijativa i ne primeni. Takođe, složit ću se i sigurno možda i među vama ima ljudi koji su pravnici koji se neće složiti, to je potpuno i normalno, ne možemo svi isto da mislimo. Ja sam ovde da vam iznesem argumente zašto je to važno. Vi ćete takođe reći ukoliko se sa nečim slažete ili ne slažete i tu ću se, možemo naravno o tome da razgovaramo, ali je de facto činjenica da se u našoj zemlji u zadnjih nekoliko godina da su se desile strašne stvari. Moram da istaknem da je moj Tijani, evo danas bi bio 18. rođendan i nekako danas kad smo jutros bili na groblju i kada treba da razmišljaš o budućnosti jednog deteta, ti pališ sveću i to je jedna zaista strašna stvar. Pritom nije to neka nezgoda ili nesrećan slučaj, to je čovek koji je smogao snage, uzeo pravdu u svoje ruke i rešio da prekine budućnost jednom detetu. Ja se sa tim neću složiti, neću više da dozvolim da takvi ljudi imaju bilo kakvu mogućnost, kada tako nešto urade, da ikad više vide slobodu, da ikad više vide ulicu i da ikad više mogu da razgovaraju normalno sa normalnim ljudima. To je nešto što ja želim da im uskratim, ja od toga neću odustati. Eto, to je samo za početak nešto, neki moj uvod. Ja vam kažem, 20 minuta ću vam bukvalno oduzeti, da vam pokažem zbog čega, da vidite neke naše argumente, mislim na argumente Fondacije Tijana Jurić, pa možemo eto oko toga malo i prodiskutovati. Ok. Dobro. Pošto mi prezenter nije tu, ostavio auto jer sam žurio. Evo ovako, kada smo i krenuli uopšte u priču oko ovoga, oko inicijative i promene ovog krivičnog zakonika, čovek koji je
Na gornjoj slici je Čedomir Đurić, ne znam da li ste čuli, čovek koji je u Zaječaru iz neke ljubomore je kiselinu devojci sipao u usta i ona je tragično naravno završila. On je osuđen na 40 godina zatvora. Isto tako u njegovom gradu, u Zaječaru, bio sam svedok suđenja Vladici Rajkoviću, koji ima 27 godina, koji je, moram da istaknem da sam pročitao sam tu ceo slučaj i sve što je pisalo u toj optužnici, i kada neko ima snage i kada neko može da siluje devojčicu od 3 godine, kada vidite te fotografije i kada vidite kako je ona ubijena, znači silovana i ubijena kamenom, onda treba da razmišljamo o tome. I to je za mene bio zaista jedan pucanj, za mene je bio da definitivno moramo nešto da promenimo. Tada smo pokrenuli pripreme za ovaj predlog. Pripreme su bile, pričam, evo, Dragana je svedok koja nam je pomagala u tome, pripreme su bile već odavno rađene da napravimo nacrt, ali kada se desila tragedija sa malom Anđelinom, onda smo definitivno rekli mi to moramo da ubrzamo i da kažemo svi mi roditelji, e sad je dosta, više ne možemo više da dopuštamo. Taj isti čovek, Vladica Rajković, je u momentu kad je ubio malu Anđelinu imao 27 godina. Čovek koga vidite na slici je u momentu kada je pravosnažno osuđen imao 67 godina. Što znači da taj Vladica Rajković, ukoliko odsluži, ukoliko ne bude pomilovan, sutra izlazi iz zatvora sa svojih 67 godina. E sada, vi kao razumni ljudi, mi samo recite da li čovek koji siluje devojčicu od 3 godine, koji je ubije, da li će on sa 40 godina izaći kao bolji čovek? Ne može i neće. Nikome ne može ubediti, pošto je, sada su me pitali da li neki zakon kaže da tim ljudima treba dati mogućnost da se oni resocijalizuju, da se poprave i da im damo mogućnost kada se poprave da izađe napolje. Čovek koji siluje trogodišnju devojčicu, koji ubije kametom, treba da se i može da se socijalizuje, to je jednostavno nemoguće. Neću se ti da se pomirim. Ako si ti u stanju da siluješ devojčicu od 3 godine, ti moraš da znaš šta te čeka i kako ćeš završiti svoj život, da ćeš do kraja trunuti u zatvoru. Ovo su samo, vidjet ćete još, Mali Šeptović, takođe trogodišnju devojčicu je silovao, Darko Kostić, mala Ivana Podrašić, ne znam da li ste čuli, devojčica koja je nestala u isto vreme kada je nestala i Tijana. Kada pričamo o aktivnostima fondacije, mi ćemo upravo zbog ovog čoveka pokrenuti za nekih mesec dana sajt za nestala lica, zato što smo tu videli kada je mala Ivana nestala, videli smo jednu ogromnu nepravdu. Znači, devojčica koja je iz, ajde da kažem, malo skromnije porodice, kada je nestala, u isto vreme je nestala i Tijana, u Tijani su svi pisali i svi mediji, bili smo, da kažem, i izašli smo iz okvira naše zemlje, iz regiona, dok o maloj Ivani nije pisao niko. Devojčica je otišla, svi smo mi vikali, ona je otišla sa nekim drugarima na neku žurku, vratit će se, i da nije bilo žene koja je pobegla ovom monstrumu, bukvalno ispod kanđi, nikad ne bi ni saznali šta je sa tom devojčicom. Tu Ivanu niko nije tražio u našoj zemlji, verujte mi na reč. Ona je pronađena sasvim slučajno. Zbog toga želimo da pokrenemo sajt i kada jedno dete nestane u našoj zemlji, da mi kao fondacija možemo da pitamo svaki dan policiju, recite nam dokle ste stigli sa potragom za tom devojčicom ili za bilo kojim drugom, zato što ne želim da se pravi razlika između dece, da li je jedno dete crno, belo, da li je siromašno, bogato ili bilo kakve druge, ne znam, veroispovesti ili slično. E sada, ovde su vam samo neke, inače moram da vam kažem da je sada ono što mi nažalost ne možemo i sa pravne strane ne možemo da uradimo, a to je da ovi ljudi, evo recimo Mali Šeptović je sada cimer sa ubicom našeg deteta, sa Draganom Đurićem, oni sada žive u takozvanom hajatu u Padinskoj skeli, imaju redovno, verujte mi, ono što nemate većina vas ovde. Znači imaju
odlične uslove za život, imaju 3 obroka dnevno, imaju teretanu, imaju internet, imaju šetnju redovno, verujte da imaju uslove za život, kao, ajde da kažem, kao mali broj naših sugrađana. Mi takođe ćemo gledati u nekom narednom periodu da oni dobiju radnu obavezu. Ne možemo da kažemo robiju, jer za to možemo da budemo, ajde, od nekih nevladinih organizacija, mislim i mi smo nevladine organizacije, ali možda se ne slažemo nekim stvarima, možemo da budemo, ajde, uslovno rečeno, ukoreni, ali da ti ljudi imaju radnu obavezu i ono što oni privrede, mi želimo da toliko i mogu da egzistiraju, isto kao i svi mi ovde. I ovo su, evo, izvadili smo vam sve da vidite otprilike što se desilo u periodu kada, od kada mi pričamo, to je zadnje 4 godine, to je sve, ima samo recimo ovaj Jakupe koji je 2007. Ali to su sve ljudi koji su nam ubili našu decu i nažalost, to su, to je nešto što je kod nas česta pojava. Znatan je porast nasilja i to je evidentno i svi se vi suočavate sa tim. Takođe, moram da kažem da upravo zbog porasta ovih krivičnih dela mi moramo da radimo na prevenciji, znači mi moramo da upozoravamo decu i to i radimo, fondacija to radi. Evo danas smo bili u Šapcu u školi, rekli i pričali gde su opasnosti, ali isto tako je činjenica da zbog svega što se desilo ne možemo jednostavno da zažmurimo i da kažemo dobra nam je kaznena politika i dobro, neće, popraviće se to jednog dana, neće biti više takvih stvari i kada se desi kao mala Anđelina, kada je bila ubijena, onda smo svi mi bili frapirani i svi smo mi na društvenim mrežama vikali ovo je strašno, ajde da ga ubijemo, ajde da ga vešamo, ajde da ga ne znam šta uradimo i to traje 4-5 dana dok se ne desi neko novo ubistvo. Prvo, koliko god da se meni lično desila tragedija, ja ne želim da budem ubica i nisam za smrtnu kaznu. Znači, mnogi se tu ne slažu sa mnom i verovatno mnogi od vas, ali ja nisam čovek, ja nisam u mojoj psihi i uopšte u našem narodu mi nismo genetski modifikovani da budemo ubice. Znači nisam i neću da budem ubica, ja neću da ubijam te ljude. Ali isto tako moramo da razmišljamo kako da ih kaznimo. Ajde da ih sklonimo zauvek sa ulice, to je nešto što mi možemo. Neću da im dozvolim ikad više da šetaju među nama i neću da im dozvolim da šetaju među našom decom, jer nema tu resocijalizacije. Ja sam i sada rekao kako je moguće popraviti te ljude, da li može nekim razgovorom, da li može verom u Boga, da li može, ne može, ne može. Kada smo razgovarali sa psiholozima i kada sam ih ja posmatrao, ja sam posmatrao i ubicu Tijane i ubicu male Anđeline, bio sam jako blizu njih i zaista su to ljudi bez trunke neke samilosti, bez trunke nečeg ljudskog u sebi i takvi ljudi se ne mogu, verujte mi na reč, ne mogu se popraviti. Ali verujte mi na reč. Ja sam u razgovoru sa tužiocem i u čitanju onoga što se desilo u mojoj Tijani. Pročitao sam, on je tu dao 3 iskaza. Prvi iskaz je bio da je on sebe zaista onako zaštitio, da je to bila samo saobraćajna nesreća, gde se on uplašio. Međutim, druga 2 iskaza koja je on dao su bili zaista istiniti. A znate zašto ja znam da su bili istiniti? Zato što sam u tom razgovoru između ubice i mog deteta, ja sam prepoznao svoje dete. Ja sam prepoznao njene reči, ja sam prepoznao njene rečenice, ja sam znao da je to istina. To je istina. I kada sam prepoznao tu istinu, zaista mi nije bilo jasno kako si mogao to da uradiš. To su bile reči, znate kakve reči, ona je njega smirivala i on je to opisao. Ona je rekla, nemoj to da mi radiš, budi dobar, neću nikome reći, molim te. I on je nju posle toga ubio. I da ne pričam samo šta je tada kasnije i uradio.
I sada mi trebamo da pričamo posle svega toga, takav čovek će se prepraviti, bit će bolji, radit će neke dobre stvari. Ne može. Ne može i neće. Ne može i neće. Takvi ljudi su zauvek opasni po naše društvo, nažalost najopasniji su za našu decu. Takav čovek je zaista jedna ogromna kukavica koju ne može da naudi vama, meni, vama, ne može. Može samo detetu od 10, 12 i 15 godina. I zbog toga ja ne želim i neću da im dam više šansu. Takvu šansu ne mogu da dobiju. Ovo je nešto što mi želimo da uradimo i ovo je nešto što ćemo promeniti. Znači, kad kažem nešto što ćemo uraditi, zaista neću odustati i ovo će se desiti. Ja imam vremena, nažalost, vremena na pretek, zato što više sve neki pojam o vremenu i sve ostalo sam izgubio time što sam izgubio Tijanu i vreme, upornost, energiju, sve sam dobio od nje i tako da uopšte ne dolazi u pitanje da li ću ja jednom odustati i da li će neko od nas odustati. Ne, naravno neće i mi ćemo ovo i promeniti. Znači, kada se strožije kažnjavanje je vezano za ovo i vi mi sada recite da li je ovo moguće da se promeni u našem zakonodavstvu. Naravno da jeste. Znači, kada nastupi smrtni ishod ili teške posljedice po žrtvi, znači trajni invaliditet, nesposobnost rađanja, znači samim tim si ti već ubio jedno dete, teško nepopravljivo psihičko stanje ili druge teške posljedice koje se mogu okarakterisati kao invaliditet višeg stepena. Znači, kada uradiš tako nešto i kada su u pitanju maloletna deca ili žene, vremenite žene, takve stvari će biti kažnjene doživotnom kaznom. E sada, nisam nešto pobornik statistike, ali nešto morate znati. Ovo je nešto što, eto, mi Vojvođani moramo da znamo. A to je da je u periodu od 2006. do 2010. godine, nažalost, još uvek nemamo podatke za zadnji period i nismo uspeli da ih nabavimo i znamo nepoznatih razloga, ali je u periodu od 2006. do 2010. broj slučajeva seksualnog nasilja nad decom udvostručen. I to takođe morate da znate. Koliko je? Molim? Tačnu statistiku mogu vam dati, ali... Znači, ovo je statistika koja je bila Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu. Imate na sajtu, nisam ulazio. Ovo je takođe podaci 41 centra za socijalni rad teritorije autonomne pokrajine Vojvodine govore o 39 prijava seksualnog nasilja nad decom u okviru porodice i 17 slučajeva van porodice. Ali takođe morate da znate da je to nešto što je izašlo u javnost. Većina i naše dece, većina naših žena ne žele da to iznese u javnost, ne žele da idu po sudovima zato što nekad i ne veruju u sudove i ne veruju da to može da se poboljša kod njih, nego se naravno plaše kako se taj slučaj može završiti. I ovo je nešto što je pravosnažno okončano, znači nešto što je dokazano, nešto što je iznešeno u javnosti, nešto što je bilo u proceduri. Neću ni da vam pričam koliko je slučajeva kojih nisu završili na ovaj način. Moram da vam kažem da dnevno dobijam 50 poruka i mogu vam i pokazati da 50 poruka mi dobijamo dnevno i ja lično na traženje pomoći. Ljudi se žale, žene, deca se žale da su seksualno zlostavljani, da postoji veliki problem, da se plaše kako će nekako i doći do suda, da li i da uopšte pokreću takve parnice i takvim ljudima treba pomoći, takvim ženama treba pomoći, takvoj deci treba pomoći. Nažalost, još nismo ojačali kao zemlja da i zaista pomažemo takvoj deci i zaista ću se boriti da takve stvari uradimo i da sa takvim ljudima razgovaramo. Sada je bila devojčica koja je silovana u Subotici, možda ste čuli, razgovarao sam sa njenom majkom pre neki dan, gde su eto tri dečaka je odveli, silovali,
maltretirali fizički na svaki drugi mogući način i ona je jednostavno bespomoćna. Nema kome da se obrati. Ne može ni od koga da dobije pomoć. I to jeste veliki problem u našem društvu. Neću sada da pričam da su ta deca da treba da dobiju. Naravno da ne treba da dobiju doživotni zatvor. I naravno, ali treba sa njima raditi. Ali šta ćemo sa žrtvama? Znači, mi sada pričamo o doživotnom zatvoru, ali moramo da razmišljamo šta ćemo sa žrtvama. Ono što je nama bio veliki problem, kada je prvo Tijana nestala, mi smo se našli u jednoj situaciji gde, mislim, jedna nenormalna situacija, gde nestane ti dete, dolaze ljudi, traže informacije, novinari te, neki ti pomažu, neke sam i dan danas zavoleo i mnogo ih volim, sa druge strane, neki ti mnogo odmažu, i mi smo se našli u jednoj situaciji gde je meni bila potrebna pomoć. Ja sam u jednom momentu kada me informer napao i kada sam bio osuđen od javnosti da sam bio bukvalno kriv za ubistvo, za smrt svog deteta, kasnije se ispostavilo, došao u situaciju da kažem ne želim da živim više, želim da prekratim sebi život. I sada takvim ljudima koji su u takvim situacijama nalaze kao ja tada, treba pomoći. Znači, sad sam izašao malo iz teme, iz okvira onoga što pričam, ali isto tako, to jesu veliki problemi vezani za ovo. Znači, kada se desi takvo ubistvo, takva tragedija, svi patimo. Patite vi kao novinari, vi kao obični ljudi, zato što saosećate sa jednom porodicom, sa jednim detetom, ali pati naravno najviše porodice i tu nema pomoći. Znači, ova prva stvar na koju ćemo se mi bazirati, ajde prvo ove ljude koji nam ubiju decu da ih odstranimo, to je prva stvar, a druga stvar, postoji još mnogo problema koje treba da menjamo i da promenimo. Kažem vam samo da kada se nađete u takvoj situaciji, onda mnogo toga je poremećeno, mnogi ljudi su oštećeni, mnogo ljudi pati i upravo zbog toga, zbog tih ljudi koji nam nanose taj bol, nemojmo im dozvoliti popravni, nemojmo im dozvoliti da ikad više imaju šansu da se vrate u normalan život, ja prvi im to neću dozvoliti. Ovo je ona brojka o kojoj sam vam ja pričao, ta siva brojka. Znači, jako je veliki broj ljudi koji su seksualno zlostavljani, žene koje su seksualno zlostavljane, dece koje nisu prijavljene. Evo, kada sam vam pričao, upravo je ovo, nedostatak poverenja u institucije, usled, znači, površnih, kada sam pričao i sa ovom ženom pre neki dan, ona je došla kod nas zato što je čula da fondacija tu postoji, da se mi bavimo decom i da možda možemo da pomognemo. Ona je došla kod nas i rekla, Igore, ja ne znam kome da se obratim. Znači, njeno je dete silovano, izmaltretirano i ona kaže, ja sam sad došla kod vas da mi vi kažete kome ja da se obratim. Što znači da niko njoj nije došao i pružio i ponudio pomoć. A ja kad sam bio, kada se desila tragedija moje porodici, želim samo da vam dam neki reper da vidite kako to deluje u nekim zemljama, nekim dobrim i zemljama koje dobro funkcionišu. To često spominjem i pričao sam u policiji neki dan kad sam bio. Desila se tragedija, dva meseca sam bio još kući i naravno od nečeg moraš da živiš. Ja sam morao da se vratim nazad u Belgiju i vratio sam se tamo i pošto u Belgiji ako je neko živeo, u svakom kvartu imate po jednog policajca koji brine o kvartovima i zna ko je gde doselio. Kod mene su, kad sam ja se naselio u taj kvart u Briselu, oni su došli kod mene, videli sa kim živim, da li sam sam, kakav mi je stan i sve su to pregledali. I kad sam se ja vratio, čovek je, taj isti policajac, je došao kod mene i rekao, evo, mi znamo, čitali smo u medijima i u Belgiji je bilo zaista mnogo u medijima to što se desilo, evo, mi znamo šta vam se desilo i bilo bi dobro da se javite u policijsku stanicu, ostavi mi poziv za policiju. Ja sam bio ono, pošto mi je bilo dosta policije i svega što se desilo, bilo mi onako baš muka. U stvari mislio sam da je kazna jedna, ono, kod njih samo blicne kad si na autoputu i mislio sam da je to nešto što nisam platio kad se to sve desilo. I otišao sam ja u policiju, oni su mene tamo sačekali i rekli, dobar dan,
znamo šta vam se desilo, uđite u jednu specijalnu prostoriju i tu su bila dva psihologa. Dva psihologa koja su rekla, ajde sada da pričamo o tome šta se desilo, i oni su mene bukvalno dva meseca pripremali za suđenje. Znači, da vidim, ja sam tamo redom išao, svake nedelje tri puta nedeljno plakao, bilo mi je mnogo lakše i došao sam na sud potpuno pripremljen. Znači, potpuno spreman da se suočiš sa ubicom. Jer moramo priznati, osjećaj da vidiš čoveka koji je na tako grozan način ubio vaše dete, a pritom sedi nepun metar od vas, je strašan. I to treba preživeti, verujte mi na reč. Kakav je taj osjećaj? Znači, trebaš da budeš miran, da ga ne udaviš golim rukama ili ne znam, taj svoj neki bes da možeš da kontrolišeš. Međutim, zaista sam došao potpuno spreman, potpuno miran i potpuno, ne znam, nekako pripremljen za ono što me čeka, tako da takve stvari mi treba da uvedemo u našu zemlju. Nažalost, da brinemo o tim porodicama kad se tako nešto desi, kao što se sada ne brine. I to je ovaj nedostatak poverenja u institucije, zato što evo žena koja se to desilo iz Subotice, ona ne zna kome treba da se obrati i mi kao društvo njoj moramo da pomognemo. A ovaj treći primer je kada započne uopšte postupak, pogotovo kad je trgovina ljudima u pitanju. Znači, trgovina ljudima kada je u pitanju, uglavnom se ne reše slučajevi zato što te devojčice, te žene budu zaplašene i ne može da dođe do suda i odustaju često i deca i žene zbog toga što se plaše. Znači, nisu dovoljno zaštićene i mi o tome moramo da povedemo takođe više računa. Znači, želeo sam samo da vam pojasnim. Kada sam pričao da je doživotna kazna zaista potreba našeg društva, želeo sam da vam pokažem šta sve povlači jedna tragedija. Znači, desi se ubistvo, desi se tragedija, dete izgubiš zaovek, porodica, da li može da nastavi da funkcioniše ili ne, to zaista zavisi od mnogo faktora, a pre svega zavisi od podrške društva, jer nisu svi ljudi isti. Ja sam se sreo sa mnogim ljudima i često me ljudi zovu koji dožive takve tragedije. Ja sam i sada u kontaktu sa porodicom male Barbare Vitez, koja je nestala i sa kojima zaista često komuniciram, zato što njima znači moja podrška i moj razgovor. Ja zaista ne bežim od toga, ali s obzirom na sve aktivnosti, moraš naći vremena da sa njima provedeš dan, da im kažeš da nisu sami, da im pomogneš na neki način, i to oduzima mnogo energije. Ja mislim da mi moramo da imamo ljude koji će se time baviti. Nisam neko ko može da to iznese, a njima je zaista potrebna pomoć. Takvih ljudi ima jako puno u našoj zemlji. Vi verovatno niste toga svesni zato što se možda ne krećete u krugovima tih ljudi, ali ja od kad nam se ovo sve desilo, porodica malog Aleksandra iz Čačka koji je nastradao, Barbara Vitez, neću sada da ih nabrajam, ima ih jako, jako puno sa kojima često komuniciram, svi oni traže neku pomoć, neku podršku, i kada sve to vidite, koliko ljudi pati, a mi pritom treba da damo šansu ubicama naše dece, onda tu nema dileme. Znači, nemojmo da, iako vam ikad padne na pamet, da im možda oprostite, nemojte. Meni je moj sveštenik rekao jedno, kada se sve to desilo i kada smo razgovarali, možda bi bilo ipak dobro da razmisliš da mu oprostiš. Ja sam rekao da sve nekako mogu da razumem i verovatno nisam dovoljno dobar vernik da bi tako nešto uradio. Znači, pokušavam da budem jako dobar čovek, pokušavam da radim jako dobre stvari, pokušavam da budem jako dobar vernik, ali nisam spreman da oprostim čoveku koji je ubio moje dete, jer danas, umesto da slavimo punoletstvo, mi danas jako tugujemo, jako patimo, pati moja porodica, moja majka se jako teško, Tijanina majka se jako teško nosi sa tim, i upravo zbog toga
kada bira između Tijanine majke i Dragana Đurića, ja sam naravno za Tijaninu majku i ne želim da oprostim Draganu Đuriću i on treba zauvek da bude u zatvoru, nažalost neće biti, zato što će biti samo 40 godina ili manje ako ga neki naš predsjednik ne oslobodi ranije, ja se nadam da do toga neće doći, ali isto tako znajte da on svaki dan, svaki mesec piše po jedan zahtev sudu da se ponovi suđenje, da on dobije šansu za ponovno suđenje, da on dobije šansu za uslovni otpust i svaki taj, svaka ta molba je Tijaninoj majci novi ubod u srce, zato što Tijanina majka svaki put misli šta će se desiti ako zaista on izađe, da li je naše drugo dete u opasnosti, da li će mu biti neko vaše dete, ne daj Bože. Znači, nemojmo to da im pružimo, to je ipak za njih luksuz, oni su dovoljno svojim gestom učinili da nikad više ne izađu iz zatvora. Eto, kada nam bude trebala inicijativa, eto, ja bih volao samo da se setite svega toga i da mi pomognete time što bi nam dali potpis i što bi možda poveli nekog svog druga ili prijatelja ili nekog iz porodice i da nam pomognete, to je za nas već sasvim dovoljno. I hvala vam puno, izvinite još jednom. Hvala tebi, Igore, što si podelio po ko zna koji put i tu emociju koju uvek nosiš na svim tim predavanjima i radiš dosta puno i sa decom i sa mladima i sa starijima i imaš nevjerovatnu energiju, ali ja bih zaista volala da se nikad ta energija nije probudila. Hvala. To znaš. Da. Kao što znate, tema ove tribine jeste zapravo inicijativa, ponovit ću za one koji su nam se malo kasnije priključili, premda i oni to dobro znaju. Inicijativa Fondacije Tijane Jurić, koja je juče predata predsjednici Narodne skupštine Republike Srbije Maje Gojkovića, koja se odnosi na uvođenje kazne doživotnog zatvora za počinioce najtežih krivičnih dela, odnosno prvenstveno za ubice silovatelje dece. To su svakako negde spomenute i trudnice kao jedna isto pored dece najranjivijih društvenih kategorija kod nas. Sama inicijativa je od početka negde kako to sama fondacija počela stidljivo onako da provlači kroz medije, na čemu se naravno i ovom prilikom još jednom zahvaljujemo. Jelena je ilazila na poprilično oprečne komentare, znači što, ajde da kažemo, običnih ljudi, što same struke i nauke. Rekli su ne može doživotni zatvor ukočen s neke međunarodne norme, ne može ovako, ne može onako. Bilo je mnogo oni koji su zagovarali samo smrtnu kaznu, priznajem i ja sam u nekim momentima onako zagovarala onu klasičnu smrtnu kaznu koja je postala u srednjem veku 4 konja da ga rastrgne 4 strane sveta, pa bi to možda zadovoljilo ono nešto primalno u meni, ali se onda uvek naravno budio pravnik i rekao da to zaista ne može tako. Da ako su neki među nama odlučili da prekrši neke civilizacijske norme ponašanja, da ne trebamo mi da stajemo na njihovu istu stranu. Da trebamo dovoljno da ih kaznimo, da dovoljno trebamo da ih uklonimo iz ovog našeg društva, a na dovoljno strašan način da njima to bude zavek, da drugima bude famozna generalna prevencija, a sa druge strane i da ako je ikako moguće, nikad ta bol ne može da se umanji, ali da svi oni koji pate dobiju trunčicu neke satisfakcije. Šta vi mislite o svemu ovome? Slobodni smo i otvoreni smo za pitanja. Naravno, napomenuću, kad sam malo pre spomenula smrtnu kaznu, pored svih onih apela i lamenta, naravno, po društvenim mrežama, mislim da smo na društvenim mrežama, čini mi se najhrabriji, da treba takve kazniti smrtnom kaznom, treba ovo, treba ono, spomenut ću da ne može smrtna kazna, koliko god je mi možda hteli, koliko god ono primalno u nama to htelo i ono moje čerečenje srednjovekovno, to ne može. Pristupanjem Savetu Evrope 2006. godine smo se obavezili da smrtnu kaznu izbacimo iz našeg pravnog sistema kao takvog. Imali smo kao najveću kaznu zatvora 20 godina zatvora, koja je bila predviđena za najteža krivična dela. Onda se to povećalo na 40 godina, ali
stvarno vas negde onako malo vas zakači kad pomislite da 40 godina će neko živeti u definitivno boljim uslovima, maženi, paženi, da će imati sve i svašta na raspolaganju. Ne mogu da se ne setim Breivika koji je pobio 77 mladih, a koji je prošle godine uputio čak predstavku sudu u Strasburu, zašto, pa ne daju mu da ode na internet, da skine za neku igricu neki dodatak. Čemu priča? Tako da negde su se, ako su njihove vrednosti negde iskrivljene, nadam se da naše nisu. Moja lična podrška kao i profesora, i kao pravnika, i kao roditelji, aktiviste i u kom god više statusu funkcionišemo ovoj inicijativi Fondacija Tijane Jurić stoji.